Altså. Masha! No! Stai, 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 Ma preko noći da mi pružiš priliku da se malo odmorim. Bože, Bože, Senja, i u krevetu mi priređuješ nervozan život. Senja, tom tvojom paštetom, tom tvojom paštetom si toliko izazvao mene. Toliko izazvao! Senja, Senja, pa kako ne možeš čoveče da shvatiš ako ti već ne spavaš? Pa dopusti drugome da se ispava! Pa Senja, čuješ li me? Šta je, Maša? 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 Pa šta je? Šta ti je, tu sam ja? Ti si, Maša. Pa ja sam, ko bi drugi bio. Maša, šta se dogodilo? Šta se dogodilo? Zašto se nisi najeo kad je trebalo? Čini mi se da ti mama i ja stavljam u panjer više nego sebi. Čini mi se da ti mama i ja sve pijemo da primamo ja, koja ti, Senja, obožavaš, ili? A zašto ti, mama, meni sipate u tanjer više nego sebi? Zato što vi pred svima hoćete da naglasite kako je to Semjon Semjonović nigde ne radi, ali mi mu sipamo više nego sebi. Pa što ja pored tebe svaki noći gladujem u ovoj bračnoj postelji bez jednog svedoka? Ti mi zakidaš nemoj poštenje. Ja ti zakidam. Sram. Pa evo izvoli, izvoli jedni koliko god hoćeš. Pa evo doneću ti odmah. Pa evo sačekam. Evo odmah, doneću. Ja da nije beda na ovaj život. Neću. Pa što ti misliš, ako sam ja čovjek bez zaposlenja, da me ti tvoja majka može se navijati kako vam je volja? Tebi bi mnogo bolje bilo. Mnogo bi ti bolje bilo da malo porazmisliš kako sve to meni teško pada. Pogledaj mama, sad se od mene napravila. Pogledaj oka. Šta ti? Pa simptom nervoze. Simptom nervoze? Pa simptom nervoze, Boga. Ovako se više ne može živjeti. Ovako se mogu praviti krikovi u cirkusu, Semjone. Ali se ovako više ne može živjeti. Kako? A kako to ne može, Maša? Pa bi po tebi trebalo ja da crknem, a? Ili bi po tebi trebalo ja da crknem, a? Reci mi onda tvoj plan. Vi ne treba. Ja znam tvoj plan je da ispustim duš od nervoze, a? I gdje ja trebao da ispustim duš od nervoze? Gdje ja trebao, Maša? Ali s jednom svom porodicom kružarno, jedna obična kulja. Kako? E, to sam čula. Da si jedna kurja, jedna ljubeta i neka ti zara. Pa nema da nam otišu. Pa kako je otišu? Lepo, mama otišu. Otud znam da je otišu.
Господи, как вы страховка? Я не могу убить. Мама, я идем по этому. Нека будет, что будет. Savjetovo, jer vi niste ovdje prijavljeni. Zašto se utrpavate? Kako ste vi zašto vam ja krivo? Da, molim vas, gospodine Aleksandru Petroviću, molim vas, ja sam poštena, udata žena, koji ima vezi ja sam udata žena, da! Da mi on hoće da se ubije, kako ne hoće? Ko hoće da se ubije? Emil Stupionović. A gdje hoće da se ubije? Izvini se mi izrazu. U klozetu. Oprostite, a ko ste to još ubio u klozetu? Kuda bi nezaposlen čovjek mogu da ostane? Ja volam, zašto mi to odmah niste rekli, Marija Lucijanova? Pa zato mi došla, Aleksandar Petrović, kod vas niste borben čovjek. Rukovodite Sreljanov. Pa molim vas, Margarita, pomozi se mami i meni da razvalimo to vratu, molim vas. Pa doćemo, da ajdemo odmah. Dobro, ajde. Idemo odmah, ajde, idemo. Jo, ja se bojim kako sam zaprovaljeno za vrata, da to ne ubije. Ne brinite, Marija Lucijanovna, mi ćemo polako, ovako, na prstima. Hajde. Kako se dogodilo, Serafima Ljubić? Ne, samo ne idite. Pa samo uopšte nije serio, serio. Ma šta pričaš, to mama, molim. Samo je volio skira babu iz onog dela zgrade. A kuj? Uho,
se zberatljiva ili ništa. A jelte, jeste li ga tražili po celoj kući? Po celu kući smo. Bez kuhinje. Tačno, Aleksandar Petrović u kuhinje, niko bilo ovaj na kuhinje. Ile sam, bilo sam da se ga zima i ništa, vidimo zranje. Aleksandre Petrović, šta hoćete od mene? Evo, ostavite me na miru. Molim vas, pustite me na miru. Dajte mi to što imate pri ruci. Ma šta imam pri ruci, nemam ništa pri ruci. A vidio sam kako ste ga stapali u njih. Lažete se. Nisam ja stvarno, nisam ništa trpao usta. Građanine Podsekaljniko, pustit ću vas, ali mi prvo obećajte da ćete do kraja da me saslušate i ništa nećete preduzeti. Slušam vas, Aleksandre Petrović. Dobro. Izvolite, sad. Sadite. Tako. Trenutak samo sa mnom, Sedronoviću. Život je vidi. Pa šta? Kako to je? Pa šta? Pa gde vi živite, Sedronoviću? Pa vi živite u 20. veku. U veku prosvećenosti, u veku električne struje. A kad nam struju teku? Zbog neplaćenih računa, kakav onda po vašem mišljenju nastaje vek, kameni. Kameni na kog, građanine Podsekaljniko? Koliko već dana sedimo u mraku kao nekoj pećini? Prosto nam se život ogadio zbog toga. Uvajte, kako to? Rešio sam. Građanine Podsekaljniko, upadate mi u reč, molim vas. Život je lep. To sam ja u novinama pročitao. Ja mislim. Tako nešto. To nešto mislite treba raditi sa njom. Kako ne zaposlen sam? Šta ćete? To nam je, eto, ista nam je sudbina. A vi to, život je lep. Treba živjeti, da. Treba živjeti sa njom. Bez sumnje. Bez sumnje treba živjeti. Znači, ubedio sam vas. Bravo, dajte mi. Dajte mi revolver. Ma kakav sad revolver, Aleksandre Petroviću? Video sam da ste ga trpali u usta. I ja trpao? Da, vi. I tako, molim. Građani, zašto od mene pravite idiot? Svi znaju da vi hoćete da se uđete. Ko hoće da se uđete? Vi. Ja. Vi. Lično ja. Lično vi, Semjonović. Ali zašto, molim? Zašto, vi ne znam. Ne, ne, ja vas pitam zašto. Zato što već godinu dana nigde ne radite, a živite na tuđi račun. Treba živiti. A ko vam je to rekao? Marija Lukijanovna. Lično, verujte mi na reč. Odlazite, molim. Ostavite me samog, molim vas, Aleksandre Petrović. Hoću, molim. Ali mi prvo dajte revolver. E, ne dam. E, vala, hoće. E, vala, neću. E, na silu će vam hoće. Na silu? E, ja. Vidjet ćemo. E, ja nećete vam kažem, reći. Ja vam kažem, druže Kalamuški. Ako iz ovih stopa ne napustite sobu, ja ću se na vaša oči... E, nećete vam! E, vidjet ćemo, brojim do tri. Jedan, dva... Ubiti. Vidite, dođamo o glasnim Semjome Semjonoviću. Gde stavio? Samo gde da je stavio? Do smrti se... Tu. Do smrti se neće dosjetiti. Ja, čekaj samo, Marija Lukijanovna. Pokazat ću ja tebi. Pokazat ću ja tebi kako je meni teško da živim na tvoj račun. Tamo mi je revolver. Thank you.
Građanine, počekajniku, neću da uđem, ali vas molim da me saslušate. Saslušajte me, građanine, počekajniku, život je lep. Građanine, pod... I otišao. Ajde, ne skopčite. Vrlo rano. Aleksandra Petroviću, strano. Ko je ti obaš? Ko je? Naši, Marija Lukijarenka, više da se ne ustručavajte. A gde je on, druže Kalabuškin? Šta je s njim? Je li umro, druže Kalabuškin? Da je umro, nije. Ali da će se ubiti, ja vam to jače. Sve sam i pričao, i preklinjao, i molio, aman, i ubeđivo, i ništa nije vredelo. Mama, niste trebali da ga preklinjete i da ga molite. Trebali ste rekao da ga odvedete u miliciju, da ga uhapse i pravo pesutu. I tačka. Sud ne može da osudi čoveka na život. Sud može da osudi čoveka na smrt, a na život ne, Margarita Ivanova. Pa gde onda izlaz? Izlaz je u trubi Serafima Ljiniša. Kako tu trubi? Ako lepo, on mi je lično pričao. Postoji jedna velika truba ili rov i tome slično. I ako mu to budete nabavili, odnosno kupili, garantujem da se neće ubiti. A koliko staje takva truba? Pa oko 500 krubalja. 500 krubalja? A kada bude imao 500 krubalja i bez te trube se neće ubiti? Ha, ja tako mislim. Znate šta ja mislim? Ja mislim da ću ja videti s mojim muzičanima da nekako uzmu tu trubu u najam. Pa vi imate svoje muzičare. Aha, Margarita Ivanovna ima postje orkestar simfonijske muzike. Trio slobodnih umetnika. Margarita, onda idemo, molim vas, budite se, idemo po tu trubu. Idemo, molim vas, idemo, ja se bojim, da se ne ubijem mene, pošto dođemo do trube. Ništa se, ne bojte se, Serafima Ljiniša. Bezobzirno idite u njegovu sobu i samo mu pričajte. Pričajte mu o lepom životu, o nekim abstrakcijama. Samo mu pričajte i ništa ne brinite. Serafima Ljiniša, ne zaboravite da je život vašeg zeta u vašim rukama. Dobro jutro. Dobro jutro, Semjone Semjonoviću. Dobro jutro. Dobro jutro, ja što ću vam sad ispričati, Semjone Semjonoviću. Počet ćete od smeha. Jeste li čuli za Nemce? Nisam, a šta? Nemci pali živog mopsa. Koji Nemci? Ne sjećam se koji Nemci. To mi je pričao moj pokojni muž, znate. Mops je pas, Semjone Semjonoviću, zar ne? Pa šta? Mopsove ljudi ne jedu. Pa šta? Pa eto vidite, Nemci su ga pojeli. Pa šta? To je... Sve je, Semjone Semjonoviću. Šta je sve? Zamislite se, Semjone... Zamislite, Semjone Semjonoviću, u našem selu bio jedan zarobljeni Turčin u zarobljeništu. Bio je kontuzovan, naravno, kontuzovali ga naše trupe, Semjone Semjonoviću, sam bio ovako vrtao glavu. Ljudi nisu znali šta da radim, pa se dosvetili Semjone, uzeli hleba i pihtija, pa pravac ka njemu. Da li hoćeš li, hoćeš li, on slovo uspokuje, gladan za Semjone, ali ne zna ruski. Još da smo se nacenikali s tim Turčinom, Semjone Semjonoviću, da samo znate šta velite na to. Nosite se vi do sto djavola! Ja ostanite, Semjone Semjonoviću! A ja dok neko ne istanju, ali ih sretam, što ti imaju... Margarita Ivanovna, požurimo, molim vas. Aleksandra Petrovića,
Zato se ne bojite da ostavimo Senju samog. Ništa ne primite, ja sam sve... Ja vam kažem! Što mi rekao? Šta? Ja vam kažem ako mi još jednom spomenete mopca! Šta hoćete od mene? Dobro, šta hoćete od mene? Molim vas, ostavite me samog. Molim. Pravilno ispustio vazduh, ja u svetu priznati umetnik zvuka Theodor Hugo Schultz predlažem najjednostavnije rešenje, odnosno način: ocepite parče novina, stavite ga na jezik. Na jezik? Pa na jezik, Serafime Iliništa, što se čudite? Pa dajte novine, cepajte! Manje pače se. Ma, još manje, mama. To je premalo, gospode, Bože, manje. Malo već. E, tako bolje. Kako se, ljudi? Jel pomaže? Pomaže mi malo bolje, sam od tebe prijeti sad da li si će. Kažiš? Kažem sad, bilo sad, da li si se. Senječko, ništa ne razumem. Sad ti reći da je mama, ili da ti razumem? Kažem, gledajte, kak, da je pife! Pa ne razumem te, Senja. Pa kažem ti, budalo. Sad razumeš, a da? Pa lepo vam kažem, uzmemo parče novine, stavimo na jezik i šta dalje piše? Zdravi, Senječka, piše. Kako smo čini dobro? Dalje, Senječka, piše. Pljunite novine na pod. Zapamtite položaj jezika prilikom pljuvanja. Pošto ste fiksirali pomenuti položaj, duvajte kao što ste pljuvali. Eto, to je sve što piše. Molim vas, za malo tišine i malo pažnje. Odmaknite se, Serafime Ilinišna. Gospode, možda ti postojiš po šaljivom zvuku. Pomoć. Razgusuj odmah za njima! Kako to misliš? Od sutra više nećeš raditi! Ali od čega ćemo da živimo, Semir? Pa nemojte vi da vodite moju brigu! Ja sam već sve to iskalkulisao. 22 koncerata mesečno. U 5,5 rubalja, to je negdje zapisano. To mu iznosi tačno za godinu dana. Za moju smrt nemojte. Nije to to. ...1526 rubalja godišnje, još me vi, Serafime Ilinišna, pitate od čega ćemo živeti? Maša, Mašenka! Ali vi još niste naučili da svirate, Semir.
te naučim da sviram. Pa znate šta je to? To je ovako, čas posla. Džan, o džan, Maša! Pomisli, Maša, kako će to divan život biti! Ova truba će nam doneti nezaboravan život Masenka! Dođi, mama! E, a svakog jutra hoću žumance sa jajetom, da mi se, žumance sa šećerom, da mi se servira. Ali to, znači, servili ste na priču. Vi mene sve vreme ometate u planskom radu, Serafime Ilinišna. Zar vam nije lepše da lepo sedite, slušate muziku i uživate? Uopšte uzevši, u trenucima da nadahnuća, ja bih vas molio za malo tišine i malo pažnje. Gama. Šta je gama? Gama je pupčana vrpca muzike. I kad savladate tu vrpcu, u vama se rađa muzičar. Ja, u svetu priznati umetnik zvuka, Teodor Hugo Schulz, predlažem najjednostavnije rešenje. Kupite jedan najjednostavniji klav, vir, da kupimo. Klavir. Klavir? Šta klavir? Kako klavir? Najjednostavniji i najjeftiniji klavir. Klavir? Osvirajte to na klaviru, a zatim ponovite na trubi. Kako je ovo sad iznenađenje? To naravno znači, ti nisi nikakav umetnik zvuka, Teodore Hugo Schulz. Podlaci ti jedan! Sa tvojom pupčanom vrpcom! Ti si jedna obična hulja! Maša, Serafim Ilinišna, pa ja nemam para da kupim klavir. Pa šta je on to sa mnom uradio? Pa ja sam u ovoj trubi našu budućnost video. Pa smirite se, Semjone Simjonoviću, pa pljunite na Svajbaftu. Kako da pljunemo, od čega ćemo živeti? Pa i do sad smo živeli od mašine plate, pa ćemo i buduće. A od mašine plate smo živeli. Ali, Maša je počela da radi kad je kuća već bila puna. Ko je kupio ovu šoljicu? Ja sam je kupio. I kad se ova šoljica razbije, hoćeš imati para da kupiš novu, Maša? Imaću. Imaćeš, a? Pa kad se ova tacna razbije, hoćeš imati para da kupiš novu? Ali neću. Nećeš imati, pa znači da se onda tako ne može živeti. Onda mi jedino preostaje, molim vas, ostavite me samo. Onako, ta plata nije dovoljna za troje. Pa kako nije, Senja, pa bit će dovoljno i za nas dve, pa bit će onda i za tebe dovoljno, šta ti? Kako, Maša, pa kako će biti dovoljno za mene kad nema ni za tacnu? Smiri se, Senja, bit će, svega će biti. A bit će? Bit će! Bit će, a? Pa ko razbijeću? A kad se ova vaza razbije, hoćeš imati para da kupiš novu? Kažem da... Pa neću imati, Senja, smiri! Nećeš imati, onda odlazite! Onda odlazite! Ja ne idem odavde! Možeš me ubiti, ja ne idem odavde! Neću da ideš! Neću da idem! Pani, Senja, porazbijeću mi! Porazbijeću! Porazbijećuš, jel? Porazbijeću! Porazbijećeš da vidimo ko će da razbije! Gospode Bože! Maša, na moje oči, na oči glave porodice, Maša. Bože, šta se ovo zbivo, molim vas. Ostavite me samo. Molim vas. Ostavite me samo. Najlepše vas molim. Sve je porazbijano. Šoljice, tacne, život ljudski je razbijen, ali nema ko da plače. Svet, čovečanstvo vas i ona, kovčeg i dvoje za kovčegom, to je čitavo čovečanstvo. Živećemo, ili ne? Ne? Nećemo živeti.
za moju smrt. Nemojte nikoga kriviti, Pocekaljnikov. Izvinite. Izvinite, možda sme. Uprostite, možda ste nešto radili? Ne, ne, ništa. Čime mogu da vas uslužim? Evo ovde piše, u slučaju moje smrti nemojte nikoga... Dajte mi to, molim. Kriviti. I stoji potpis Pocekaljnikov. Vi ste Pocekaljnikov? Ja sam. Eto, vidite, tako to ne ide. Što to znači? Nikoga nemojte kriviti. Naproti, građane Pocekaljnikov, vi ste dužni da ukrivite. Vi se ubijate, ovo ne može biti bolje. Ubijte se, to je vaša stvar. Ali, ubijte se kao javni radnik. Zapamtite, vi niste sami građane Pocekaljnikov. Osvrnite se oko sebe. Pogledajte, pogledajte rusku inteligenciju. Šta? Mnogo, vrlo mnogo. A šta čujete? Ništa. A zašto ništa ne čujete? Zato što ona čuti, građane Pocekaljnikov. A zašto ona čuti, građane Pocekaljnikov? Zato što je, zato što je prisiljavaju da čuti. A mrtvaca ne možete prisiliti da čuti kad mrtvac hoće da progovori. Došlo je takvo vreme, građane Pocekaljnikov, da samo mrtav čovjek može da kaže ono što živ čovjek misli. Došao sam k vama, kao mrtvacu, građane Pocekaljnikov. Došao sam k vama u ime ruske inteligencije. Recite, otvoreno, smelo i jasno koga okrivljujete. Ja. Da, vi. Teodora Huga Šulca. To je... Sigurno neko iz komentarne. I verovatno je on kriv, ali on nije sam građane Pocekaljnikov. Pa da vas samo njega krivite. Treba okriviti sve koje treba okriviti. Treba iskreno, jasno i otvoreno reći i postaviti pitanje vladi. Zašto u izgradnji naše zemlje nije iskorišen tako divan, tako suptilan stručnjak kao što je Aristarh Dominiković Vološanov? A ko je to? To sam ja. I kada se pošto to pismo napišete, ubijete, vi ćete se ubiti kao heroj, kao junak, građane Pocekaljnikov. Čitava ruska inteligencija će se okupiti oko vašeg odra. Vaš pucan će odjeknuti celom Rusijom. Svet ruske inteligencije će vas izneti odavde pravo na ulicu. Zatrpat će vas vencima. Vaš kovče će potonuti u cveću, a divni konji sa belim mašama odneće vas pravo na groblje. Bože moj, pa to je život! Ja bih se ubio, građane Pocekaljnikov, ali nažalost ne mogu. Iz principa. Dakle, da se ovako dogovorimo. Vi ćete napisati ovo pismo, ne, možda je bolje da ga napišem ja. A da ga vi samo potpišete i da se ubijete. Nema potrebe, napisat ću ga ja. Vi ste Puškin. Vi ste Ljermontov, vi ste Titan, vi ste... Dozvolite da zagrlim ime ruske inteligencije. Pa. Nisam plakao građane Pocekaljnikov kad mi je majka. Moja jadna si moja ta majka. Sada. Budite hrabri. Ruska inteligencija gleda u vas. Žrtvovat će se. Ma neizostavno će se žrtvovati.
i divni konji sa belim ašama. Žrtvovat ću se, sve ću reći, celu istinu, celu četvrtu sad se kruvajte prikani. Sve ću vas raskrinkat i reći ću istinu celu, crta tvoja njeba rima, kao peska u moru. Sad se kruvajte. A to je život, istine ima, ali papira za istinu nema. Idem po papir za istinu. Serafime Ilinišna, dajte mi rublju i kačket. Maša, kako to izgledaš, Maša? Pa ne smeš, Maša, tako da se opustiš. Nama dolaze ljudi, inteligencija, Maša nas obavezuje. Idi brzo gore, Maša, operi malo kosu. Sredi se, Maša, stavi neki broš. Ajde, ajde, brže, Maša, brže. Stavi broš, sredi kosu. Nas obavezuje. Pa stvarno, puške pomalo liči na mene. Doduše, liči Ljermontova li puškin. Dolazi dama. Naravno, dama ima svakojake oblike i linije i seva tako nepodnošljivom lepotom da mi prosto zastave dah i odmah pomislim, ej, kako bi to bilo Serafima Ilinišna da je pogledam sa marksističke strane i pogledam je. I znate šta vidim? Ništa, sa njim sve kao da je odnešteno rukom. Ništa na svetu više ne mogu da gledam sa te strane. Sve mi se čini odvratno. Verujte mi, evo ako hoćete mogu i vas da pogledam sa mrsima. Ma sačuvaj me, Bože! Ma sačuvaj me, Bože! Ma opavac! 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 Šta ti je, mama? Igoruško je došao do tačke gledišta. O čemu pričaš, šta ti je, mama, kakve tačke gledišta? Imam sističke Marije Lukjanova, dobar dan. Dobar dan, Jegore Timofijević. Pa zašto ste došli? Koliko miliona, a? Ja sam u stvari došao zbog zareza. Pa zbog kakvog zareza, čoveč? Pa napisao sam jedan članak za novine, znate. Članak? Da. I? I ovaj, samo ne znam gdje da postavim zarez. Aaa, znači javila vam se muza? Priznajem, javila mi se. A ko je to, ko je ta? Muza. Aha. Aleksandar Petrović Kalabuškin. Bože, kako dojde, ušišavio napisao. Priznajem da sam šedno Serafima Ilinišna. Nikada se nisam spremao da postanem pisac, ali toliko me on nadahnjuje da mi se prosto ruka sama lepi za papir i piše li piše. Čime on to vas nadahnjuje? Svojom erotikom. Evo, o tome sam i članak za novine napisao, ako hoćete mogu da vam pročitam. Evo, sad ćete da čujete, samo ako posle hoćete da mi kažete da treba da stavim zarez. Građaninu, uredniku od kurira sovjetske ustanove. Naučnici su dokazali da na suncu postoje mrlje. Takvu mrlju u polnom pogledu predstavlja Aleksandar Petrović Kalabuški, vlasnik i tako dalje. E, dole posle, Aleksandar Petrović, najvažniji deo, sedi u društvu Margarite Ivanovne Peresvetove po čitav dan u kafani za stolom. I molim urednika, i to kao bezobzirni bužjak, bezobzirni mužjak. I zato molim urednika da upozna rukom i iščupa njegovu polu bezobzirni. Dole potpisali 35.000 kurira. 35.000 kurira potpisali? Ne, samo sam ja potpisao. Pa što ste onda potpisali 35.000 kurira? Pa to mi je pseudo. Ma vi ste polodali se da propatite čoveka iz čista mira, šta je vam? Iju, Božo, ali Sandre Petroviću baš dobro da ste naišli. Ovo je Jegor, molim vas, porazgovarajte sa njim. Molim vas... U čemu je stvar? Pa stvari u tome druže Kalabuška i sedi za stolom kao bezobzirni mužjak. Šta mislite u toj rečenici gde ja treba da stavim zarez, molim vas? On ne treba. Ne treba, kažete, nikakav zarez. Ne,
E, baš vam hvala, trčem pravo redakciju, bit će to najbolji članak koji su napisali. Aleksandre, Potrošiću, molim vas, pa da li znate šta ste radili? Pa da li uopšte znate šta su radili? Likvidirali ste čovekovu nepismenost. Pa znate li na čiju štetu? Na vašu štetu, Aleksandre Petroviću. Na vašu. Da li uopšte znate ko je taj bezobzirni mužijak koji sedi? Ko? Ne znate? Ne. Pa vi, Aleksandre Petroviću, vi! Vi i niko drugi! Zašto se pretvaraš odmah da si priznat s kojom si kurvetinom sedao? Svakako s vama, Margarita Ivanovna. Šta? S vama, sa mnom? Da, Margarita Ivanovna. Tamo je pomenuta Streljana i vaše ime je pomenuto, Margarita Ivanovna. Molim vas, dajte da ga stignemo odmah. Molim vas, odmah, Petrovića, ništa ne vidite, ja ću vas voliti, hvatiti. Nisam ja. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Ovaj, oprostite, a da li ste vi drug Cekaljniko? Dobar posla. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Aleksandre Petroviću, pa ću družek, pa pusti na te druge. Što ste dakle druže Kalabuška? Zvesta da ste mi mati nekde iz Rubalja. Tiše, znači, zar ne vidite da su tu i ostali? Vi ste me prevarili, druže Kalabuški. Podvale ste mi s tim vašim posekaljnikom. Čega sam? Da opet ne izrubalja. Šta ste mi obećali? Obećali ste da ćete ih iskoristiti u moju korist. Jem, ste obećali, druže Kalabuški, dobro. Pa znam, to sam ja dao pare. Ti, kažite mi, zašto dajete pare kad kupujete lod? Da biste učestvovali u riziku, drugovi. Tako vam je i ovo. Molim vas, pokojnik je još uvek živ, a pred smrtnim pisama je stigla gomila. Molim vas, vidite ovo, pogledajte. Pogledajte šta piše. Molim vas, žrtva sam nacionalnost. Ili, na primjer, ovo. Ne mogu više da podnosim podlosti finansijskog inspektora. Ili, kaže, za moju smrt, drugovi, nemojte kriviti nikog drugog osim naše voljene komunističke partije. I tako dalje, i tako dalje. Drugovi, mi ćemo da mu ponudimo sva ova pisma. Kole će on da izabere? Ja to ne mogu da vam kažem. Drugovi, ostalo drugim on je već izabrao. On će se ubiti zarad inteligencije. Malo čas sam s njim razgovarao. Aristarhu Dominikoviću, to je drskost. Mogu vam reći da samo možete preko mene da radite. Inače ima i drugih mušterija. A vi svojim mušterijama izaberite drugog pokojnika, oni mogu da čekaju. Možete i vi da čekate. Ruska inteligencija više ne može da čeka. Trgovina? Mislite da trgovina ima mnogo snage da čeka? A drugovi? A naša vera, drugovi? Znate šta je danas inteligencija? Danas je inteligencija bela robinja u haremu proletarijata. E, u tom slučaju je trgovina crna robinja u haremu proletarijata. Stalo trubite umetnost. Danas je trgovina umetnost. Slušajte, pa drugo, mi moramo osvojiti omladinu. Da, ali čime idejama? Nekad su se ljudi ubijali zbog ideja. Danas onaj ko ima ideje, neće da se ubije. Onaj koji hoće da se ubije, ne ima ideje. E, u tome treba voditi računa. Pa slušajte, mi moramo da radimo tako da ona tera vodu na našu vodenicu. Da kažete na našu. A zašto na našu ili na našu? Ma ne na tu, ne na
Vašu! Sina! Svi ste vi sa jednom odemce. To se to pogodilo. Kako zajedničkim snagama što bolje da ga iskoristimo. Mene tražite, dragi drugovi. Ovi ljudi su čuli za vašu divnu odluku građane pod Sekanjikom, pa su došli da mi izraze svoje ushićenje. Vi ste naša posljednja nada, Semjonović. Vi ste mučnik. Vi ste svetac. Nemojte tako drugo. Vi ste svetac. Građani pod Sekanjikom, kada ste odlučili da se ubijete? Ja još nisam odlučio da se... Recimo, sutra u 12 sati. Da li vam to odgovara? Sutra u 12? Da. Odložite da sutra građane posjećaju. Slušajte, priredićemo svečani ispraćaj. Priredićemo vam banket. Evo, recimo sutra u 10 sati. U 10? Da, mislim se na banket. Pa, banket mi odgovara u 10. Onda ovako da se dogovorimo. U 10 sati priredićemo vam banket. A u 12 sati ispratit ćemo vas na put. Na put kuda? A teško je to reći, Sekanjiko. U neizvestnost, nikuda. Mi ćemo čekati. A ili nam čekati? Doviđenja! Doviđenja! Ja ćemo Sekanjiko. Doviđenja! Zajme da si bilo! Doviđenja! Doviđenja! Čekat ćemo vas! Doviđenja! Čekat ćemo vas! Doviđenja! Čekat ćemo vas! Čekat ćemo vas! Ali... Doviđenja! Ja ne znam put. Tabakeru će poslati mom bratu u Jelenicu. I pantalone ću poslati mom bratu u Jelenicu i mantija. Pantalone ću obući sam. Za banket je dobro da budu prugaste. Ispeglajte mi ove pantalone i pokrpite. Obući ću ih sutra. Zašto da ih badava peglam? Samir Simjanoviću, pa kuda će? Ja, Maša. Dobio sam posao. Posao? Senja. Senjačka mojka, pa kakav posao? Sutra u 12, Maša. Kada u 12 sutra? Pa kaži mi kakav posao? Pa jel privremen, kakav? Ova izgleda zauvek, Maša. Zauvek? Senja? Zauvek, Senja! Mama dobio je neke posla, mama! Senja, mi dobro! Ne pantalone, Maša. Daj me pantalone, Senja. Pa pokrepi se moj. Najlepši ćeš sutra da budeš, Senjička. Mama! Daj mi pantalone, mama! Senja je dobio posla, Bože! Kako sam srećna! Daj, mama! Samo biti u 12.5. Što u 12.5? U 12.5? Ko bi to mogo da mi kaže? Ko bi na to pitanje mogo da mi govori ko? Semjane Semjanoviću, molim vas, ne mari ništa ako u malo po Semjanoviću. Ko? Sestri tetanise, dokute ovoj izmutažnosti. A tetanisa vrata zaključila. Pa dok bi malo predstavljao kod vas, ja bi otrčao po njihovu tetku. Neće vas smetati, Semjane Semjanoviću, miranje ovdje, iznutra što ti.
sedi. Odmah ću ja, odmah. Nadiću. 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 Šta mislite, Nadiću? Ali prvo me saslušajte, razmislite, pa onda odgovorite. Zamislite, na sutra, tačno u 12, uzmete revolver u ruke, stavite cev u usta i tada nastaje šta? Sekunda. Šta je sekunda? Tik, tak. E vidite, između toga tik i toga tak postoji jedno bum. I sad, Gladiću, sve ono što je vezano za tik, ja to razumem. Tik, i ja sam još sa ženom i sa taškom i sa suncem i sa cvećem i sa vodom. Ali ono bum i ono tak, to ja ne razumem. Bum i ja sam već bez žene. Dobro, ja to bez žene i mogu da razumem, ali ja sam bez tašte. Za to bez tašte i tekako mogu da razumem, ali Mladiću, ja sam bez sebe. Kako to bez sebe? Lično ja, Podsekaljnikov, čovek. Priđimo čoveku filozofski. Darwin nam je teorijom suvih brojki dokazao da je čovek ćelija. I u toj ćeliji je utomljena duša. I mi sad pucanjem razbijamo tu ćeliju, iz ćelije izleće duša, i leti duša, i viče, osana, osana, i dočekuje Gospod, i Gospod pita, čija si, Podsekaljnikova, pa jesi li se napatila, pa napatila sam se, pa zajedno je malo, i zapevaj, i duša, počinje da igra i da peva i da igra i da peva. A šta, Mladiću, ako duše nema? Šta ako je ćelija prazna? Mladiću, recite mi, Mladiću, šta mislite, postoji li zagrobni život ili ne postoji? Mladiću, recite mi, Mladiću, Mladiću, recite mi, Mladiću, postoji li zagrobni život ili ne postoji? Mladiću! Hvala vam, Senore Senoroviću, dobio sam ključ od sobe. Vi ne znate, znate bolje, Gluvonem, doputovao, a ne zna ništa da kaže. E pa, hvala vam, mnogo vam hvala. Pošao Puškin u banju. Molim vas, znate, meni je jače najprije, ja ti u žadnosti, znate, to odnosno.
Uvaženi skupe, uvaženi skupe, okupili smo se do ovog časa ispratimo Semjona Semjonovića na dalek put. Na put odakle se nikada niko nije vratio. Sigurno i inostranstvo. Ne, ne, dalje mnogo, dalje Nikifor se nije. A neka mu je sreća put. I Puškin, i Puškin. Nemojte. Dragi Semjone Semjonoviću, dragi Semjone Semjonoviću, vi ste izabrali odvažan i veliki put i mnogi će drugi krenuti za vama. Mnogo će se žustrih, jusijelnih i mladih glava okrenuti u pravcu koje ste vi krenuli. I tada će zaplakati očevi i nezvoljno će zakukati majke. I tada će uzvrtati naša velika otadžbina. I tada će zatvoriti širom vrata naše skupštine. I tada će pred nas izaći naša vlada. I vlada će pružiti ruku trgovcu. I trgovac će pružiti ruku fabrikantu. I fabrikant će pružiti ruku radniku i radniku, i seljaku, i seljak će pružiti ruku svom posjedu, i posjed će pružiti, ne, ostavimo samo na posjedu. Neka vam je hvala i slava Semjone Semjonoviću. Hurra! Hurra! Trenutak samo. Tišina, molim, i pažnju molim. Izvolite sad govoriti, Semjone Semjonoviću. Femili moji, sad. Ma nemojte, molim vas, o tome više da mislite, molim vas! Nisam, vidi da razdam u Dominikuću, ja sam nesam, ali ste vi malo pre tako divno izvolili govoriti. Zamislite kad bi naša velika vlada nad našom velikom zemljom protegla ruke. A bilo bi bolje da naša vlada protegne svoje papke. Zatma ga ruke! Daj za 5 rubalja šampana! Još za 10 rubalja! Koliko je sada tako? Ma ne mislite, kako ste me ganuli, mili moji! Nisam plaću kad mi je majka umrla, moja jadna majka! Sad sve plastično vidim. Diktatura, revolucija, proletarijat! Kome ste to potrebno? Idem pravo u miliciju! U miliciju, zašto? Zato što u socijalizmu, odnosno komunizmu, neće... Između ostalog, u socijalizmu i komunizmu neće biti ni čovjeka! Kako neće biti, a šta će biti? Mase. Ma onda masama i nazdravimo. Tako ja, masa. Masama mogu, pa kud puklo, da puklo. Što ste mi se razdužili, da će mi neko citarnikom? Građani premili, promislite i ako možete da shvatite, recite mi, da li postoji zagrobni život ili možda, ne postoji? Zagrobni život pitajte oca Jelpidija, to je njihov delokrug rada. Oče Jelpidiju? Mislim, kako izvoljevate da vam kažem, mislim, po veri ili po savesti? A u čemu je razlika? O, razlika je kolosalna. Slušajte, mogu i po nauci. Mene, oče Jedvidiju, samo istina zanima. Po veri postoji. Postoji? Po religiji postoji? Po nauci ne postoji, a po savesti, ma ko bi ga znao? Kako? Kako ko bi ga znao? Pa to znači ne vredi mi pitati. Pa zašto ko niko ne zna? Zašto biste pitali baš te sveteljak? Pa vi ćete to i onako saznati za 30 minuta. Kako? 30 minuta? Ako je 30 minuta, to znači da je sada 11:30. Drugovi! Opevajte me, drugovi. Pevajte! Pevajte, drugovi! Pevajte hulje, pa ja se za vas rukujem! Ej, drugovi! Drugovi! I znate kada je nastao život? Život je nastao 30 minuta pred smrt, drugovi! Zdravi masa! Živele mase! Živele! Mase! Mase! Čujte, podsekaljnikova! Vi mene sad ne vidite, ali ću ja narasti do tako grandioznih dimenzija, da ćete me vi moći sa svakog mesta videti. I onda ću onako mrtav početi da govorim. Iako nisam mogao da pobedim životom, pobedit ću smrću i reći ću im. Kako da im kažem, ali ja nisam ni svoje predsmrtno pismo pročitao. Obmašćemo to Semjone Semjonoviću. Obmašćemo. Margareta Ivanovna, brzo fotelju i što? Brzo, molim. Brzo. Brzo. Jer ja nisam pročitao svoje
Evo, pisali. Sve vam ovdje pišu. Zašto nemam snage da živim? To, mene to od uvek interesovalo. To prepišite i popišite. Samo da potpišem. Maestro, maestro, malo tihe muzike, valcer, maestro. Zašto? Ja toliko poravam potu da me strah. Evo, snage. Iviću, pa što vam? Pa živite. Pa mi ćete povratiti. Srce me voli. Uvijem. Ljudi. Ja nostalgi. Pa kakvi nostalgi? Slavim mi partije. Ja sam drugo. Dajte mi istoriju u oči. Da je napisano. Dajte slobodu inteligenciji. Eto zbog čega drugovi umirem. Pocekaljnikov. Drugovi. Drugovi. Šta ja mogu? Šta ja mogu drugovi da učinim? Pazite, ja mogu da se nikoga ne bojim. Mogu drugovi, mogu da uđem na bilo koji sastanak i ovako predsjedniku. Predsjedniku da se isplezim. Mogu drugovi. Mogu. Drugovi. Pazite, ja sam danas car. Gospodar sveta. Šta ja mogu sa svojom ludom glavom, ludom vlašću, da učinim za celo čovečanstvo? Šta drugovi? Šta mogu za celo čovečanstvo? Znam! Znam. Telefonirat ću. Prvo u skupštinu. Ma neće! Sve me pušiš tu! Čoveče, šta? Crvenom srcu zemlje! Znamo nekome! Majku opsovati! Ne, dajte mu moju kupomoć! Upravo! Ti si radice! Svi moraju da ćute kada div razgovara sa divom. Marksa pročitao i da se meni to ne dopada i recite mu da ih sve šaljem u materi. Šta se desilo? Obesio. Kako? Koga? Slušalici. Obesili. Rekali su se. Mene. Možete li to da pretpostavite? Skupština se mene prepala. Pa šta ja to predstavljam drugovi? Ja sam od uvek želeo da budem genijalan. Ali su moji roditelji bili izrazito protiv. I zašto sam ja živeo? Živote moj, dosta si se sprdao sa mnom. Ali sad je došlo vreme i ja tražim satisfakciju. Vidite, Ivanove, da vaš sat ne ide napred. Ne, navila sam ga po poštanskom tačanju. Pa, drugovi, da ga ispratimo po običaju. Da ga ispratimo. Zbogom, drugovi, izvinite ovo zbog hrabrosti. Pa, doćete nam opet sami, Simeon. Ne, sad vi dođite meni. Ne.
Hoće li dobiti on taj posao ili neće, a? Nego šta, mislim da će sigurno dobiti. Mama, kako je ovo pismo? Pazi ga, Maša, sigurno je staro. Ne, nije staro, evo zapečaćeno i adresirano tebi. E, pročitaj ga, Maša. Pročitam. Kaže ovako. Mnogo poštovana Serafima Iljinišna. Kada budete pročitali ovo moje pismo, ja više neću biti živ. Neću biti živ. Budite oprezni kada ovo saopštavate Maši. Evo, gospode Bože. Tani, moj mati i tabakeru pošaljite mom bratu u Jelec, Semin. Mama. Da je ovo. Mama! Marija Lukjanovna, dozvolite mi da u ime inteligencije vam kažem da je pokojni mrtav, ali je on još živ među nama. On je živ i živi kao činjenica. Molim vas, od ljudi, od pokopa u zemlji do odela, preuzeli su na sebe obavezu svih troškova. Molim vas, drugovi, molim vas, ostavite me na miru, molim vas! Nemojte plakati, udovice, vaš muž je umro kao heroj, zašto biste plakali? Ali, gospode, pa kako ću sada živim? Živite onako kako je... Kako ću sada živim? Kako je umro vaš muž? On je sam, potpuno sam s revolverom u rukama izašao na veliki put istorije, pao je i ostao da leži. Gde je ostao da leži? Na putu istorije, Serafima Iljinišna. Pa gde je to daleko? Pa prilično daleko. I ostao da leži kao strašni kamen sveopšteg spoticanja. Neka se danas onaj koji korača ovim putem spotakne u podsekanjikov leš i neka se zapita šta znači ovaj podsekanjikov leš. I mi ćemo mu reći to je recenzija na vaš rad. Ali gde on sada? Verovatno u miliciji. Ali mi ćemo se dotići, pa, ali nećemo vas ostaviti, mi ćemo opet doći. Mi ćemo se vratiti i opet ćemo doći. Marija Lukjanovna, dozvolite da vas zagrlim u ime svih prisutnih. Dozvolit će te i dalje. Ostavite me pomoći. Majka Božja.
Prosti se, majko Božja, ja nisam krivac. A šta je, gospod je sa mnom? Prostite, gospode, da se predstavim pod cekalnikova duša. Ma, Semjone Semjonoviću, pa gde ste bili? Šta ste radili, Semjone Semjonoviću? Patila! Kuda? Patila! Kako to patila? Gospode Bože, nemojte misliti da lažem. Ja imam sve uslove za carstvo nebesko. Ma, Semjone, pa nisam ja, gospod Bog. Ja sam vaša tašta, Semjone Semjonoviću. Eto ti sad. Pa kad ste vi otigli papke Serafime Ilinišna? Senja, šta ti je, bre? Ti si živa, jer si pijan, šta ti je? Mama, pomiriši ga, molim te, možda je pijan. Gospode Bože. Ja! O, na zdravlje, Semjone Semjonoviću, na zdravlje! Gde ste se tako nalizali? Svite, ili ovo, ovaj svet, ili onaj? Ovaj, ovaj, ovaj! Sram, da je bilo besmisliče, Jelena. Kako te nije stid? Ostavio si pismo da ideš da se ubiješ. Ovamo se se nalizao, rakije! Kučki zine, upalo me do agonije, nije niti dobro! I ovde plačem, Senja, plačem suze lije svojom malokaranošću! A ti? Sani! Maša, koliko je sati? Sati? Koliko je sati? Ne znam koliko je sati, dva sati! Eto, pa kako je to moglo se desiti? Pa ja sam morao u 12 sati. Šta si mora? Kako je to? Šta si mora? Kad sam ja došao? Pa vi uopšte niste došli, Semjone Semjonoviću, vas su dovukli. A ko je mene dovukao? Ko je mene dovukao? S odvratnom njuškom, s odvratnom. To ješte, mi smo malo smo na prvu oko sedili, onda smo malo izmočili. Malo smo, mašenka moja. Maša moja, ja sam pio... Da te nije vidim, Boce, cemčiš, gospode Bože! Maša, ja sam pio da bih sakupio hrabrost. Ispio sam, a hrabrost nisam sakupio. Sram te bio! Ili dolazio kolam? Pa kako da nije dolazio? Ma sve neki fini svet! I što sad da radimo? Vaš muž je Marija umro kao heroj. Nadopredićemo vam sve troškove, Marija! Kako sad u oči da im pogledamo, Semjone Semjonoviću, i šta da im kažem da ajde? Da nadoknadimo sve troškove, Senja, šta si uradio, ja, Bože? Pa još nije kasno da se ja ubijem. Vi? O, da. Otkud ćete vi da se ubijete, Semjone Semjonoviću? Ja, još... Ma bolje da idete da pisavite za čaj. Jasno da se ja ubijem. Vidite da se ubijete. Da. Ja! Meni moja Maša ne vera, vedu, vedu, onda ćemo pravo srce. Bolje mu ste brže, pre do tri, onda... Ne, uleći, do hiljade. Ja? Ne mogu to, sigurno zato što sam ja. Strašno umoran. Ja bih morao prvo malo da legnem, da se odmorim, onda iznova, novim snagama, da prelistam novine, međunarodna situacija, kakva je to glupost, u poređenju sa situacijom jednog čoveka. Gospode, gospode, ti koji nam život daješ, daj mi snage da svršim sa sobom. Vidiš, vidiš da ne mogu sam. Lako je bilo Puškinu, iza njega će ostati njegova dela. Šta sam ja stvorio, a toliko sam vremena imao. Ko dolazi? Svi dolazi! Svi dolazi! Ja ću tu da se sakrijem, a kad oni odu, onda s Bogom zauvek! Molim vas, drugovi, kažete mi! Pa kome se danas umire? Molim vas!
znali možda. Recite mi, ko je za to kriv? Drugi ko je za to kriv? Drugi su krivi, Mario Kramarini. Pa ne mi ja im krivimo, drugovi se mi nismo znali. Margarita, molim vas, verujte mi. On uopće nije kriv, verujte mi. Stanite, saslušajte me, molim vas. On je živ, shvatite. On je živ! On je živ! Mi ćemo zameniti muža Mario Karlovna svi zajedno! Šta ćete raditi sa mnom? Brzo, zovite novicu, brzo, brzo, brzo! Jo! Bože, me posti ko da je živ samo mu se. Nešto novo. Me jegorio. Uvite me jegorio, sam u Peviću, on je živ. Senja! Senja, probudi se! Probudite Ideja je dobra, samo ona koja hrani Aristarku Dominikovića. I obezbedite da naša ideja pobedi, pa će sve biti u redu. Borba za ideju, borba za hleb. Da. Bolje je manje ideja, a više hleba, nego da svedemo račune drugovi. Samo vi svodite račune, Aleksandre Petroviću. Pucan je odjeknuo, hiljade su ga čule. A mislite da će daleko odijeni trenuti, a? Nadam se, oče Elpidi, nadam se, mada pomalo i strepim. Pokojnik nam nije baš nešto naročito, da se recimo ubio Maksim Gorki ili neki narodni komesar. Da druga je stvar, ovako... Ma, da ga ostavimo mi jedno tri dana u mrtvačnici, pa da ga onda sahranim. Dobre ideje, oče Elpidi, da počnemo. A zvan gospodin Vandiko. Malo života!